Dobar dan! Ulazim sa širokim osmehom zato što smo iza scene, a i malo pre ovde, baš veseli, a imamo razlog za to. Jedan džambas mali, ženski, je ovde sa nama koji je kupio bukvalno sve u studiju. I vas videla sam da ste pričali sa njom. Ima samo 6,5 godina. Ja pitam malo prije, ko je ovdje glavni gost, ili tvoja mama? A dobro, ajde, moja mama. Tako da, jeste ona glavni gost, ali Darija je pokupila svu slavu. Tu nema priče. Sa nama su Ljiljana Jakšić i čerka Darija. Ma upadajte, preslatke. Ženske. Pa dobro mi došli. Osmoću malo ovdje. Ova ti je u publici, Darija. Čekaj, šta si ti to malo pre pričala tamo sa njima, pa si ih tako sve razgalila? Svašta. Naprimjer, šta? Ja sam vidjela da nisu htjeli da te puste uopšte. Ma baš. Pa baš? Jedva ste pustili. Neodoljiva je, jel? Idemo. Pa bit ćete na mamu. Ili mama na nju. Ili mama na nju. Dokle je tu došlo? Jel tako, Ljilja, dobro došla. Hvala, bolje te našla. Boga mi, prošlo je od prošlog puta, Darija imala koliko, 3,5? 3,5, sad ima 6,5. Dakle, 3 godine? 3 godinice. A vi ste još slađe nego što ste bila prvi put. Hvala takođe. Jesi ti sećaš kad si bila mala, da si bila već ovde? Ne sećaš se? E pa mi ćemo da te podsjetimo zato što imamo neki snimak koji ćemo ti pustiti ili nešto kasnije, nećemo odmah. Pusti je, nek skakuće, to je posao. Ljiljo, kako si? Dobro je, dobro je. Divno je, veselo je uvek, uzbudljivo, zanimljivo je. Sa njom? Da. Da. Idemo, mama. Šta hoćemo, da idemo gde? Pa da počnemo. Pa evo, počeli smo. Počeli smo. A ti bi samo da kuvaš tamo, da se zezamo, aha. Dosadno ti kad pričamo. Da. Ma ništa, dajmo gledaj tamo, tamo, pa ćemo nastaviti. Šta je tu je? Kako? Čekaj. Umorna sam od tišine. Umorna si od tišine? Znači, kod tebe nikad nije tišina. Kod mene je vrlo zabavno. Tiho je samo po prekoj potrebi. Veselo je i lepo. Znači, uvek? Da. Ne zaustavlja se. Aha. Ti si krenula u školu? Da, u prvi razred. A kako si za 6,5 godine? Ja sam čula sa 7 da idu. Šta je bilo? Rođena mi je 25. novembra. Pa su te pustili? Da. Uf, kako glupo pitanje uopšte, kako te ne bi pustili kad te vide, pa ti moraš biti prva tamo, od svih. Jel ti se sviđa u školi? Yes! Šta ti se najviše sviđa? Kada je pauza za ručak. Mi se svi složio s tobom. Hoćeš da nas odvedeš tamo do kuhinje? Vidim da se i oni slažu sa tobom, isto, ja? I vi volite pauzu za ruče. Iskreno, i ja se slažem. Epa, Ljiljo, pre nego što krenemo da pravimo ovo, samo malo da se pitamo što bi rekli. Da. Kako prežive ste ovaj prethodni period? Kako si? Znam da u tvojoj branši, to mi svi glumci kažu, nije baš najzgodnija situacija. U mojoj branši je zona sumraka otprilike. Da. Nikako da svane. Evo, obećavaju svanjavanje. Počinju da se igraju predstave. Trebalo bi. Tako da. Da će se sve vratiti. Naravno. Da, naravno. Evo, ja ti želim i da ti ne skidaš osmeha. Verujem da nije lako, Boga mi, pregurati sav taj period. Još sama si sa detetom, jel tako? Da. Da, svaka ti čast. Od početka si bila heroj. Prvo od toga kako si pokazala ženama da budu uporne, istrajne i da mogu i u kasnim godinama da dobiju ovako udostvorenje slatko najslađe na svetu. Jel ti pišu žene, jel se javljaju, jel te pitaju i dalje za savjet, za... Da, i dalje se to dešava. Jel? I dalje ređe nego u početku, ali se dešava. Da. Dešava se i ja stvarno hrabrim, bodrim žene da godine zaista uopšte nisu važne. Ako postoji želje i postoji mogućnost biološki da se to ostvari, to je ništa lepše. Svaka ti čast. Ej, ali ti si toliko... Ali kad kažem šašava, mislim pozitivno. Jel znaš? Da, stvarno sam šašava. Unosi takvu radost.
Ljiljo, šta ćete vi zajedno da nam pravite, vas dve? E sad, mi ćemo jedne punjene pogačice. Vrlo zanimljiv recept koji preporučujem ono kad nam dolaze gosti na koje niste računali, a najavili su se pre jedno 20-ak minuta. Dobro. Onda, otprilike, ovo možete imati u kući, nije ništa posebno. Tu je brašno, mleko, sem se uvek nađe, puter i tako, i zbrčkaju se pogačice, vrlo ukusne i lepe. Bravo, znači pogačice punjene pečuškama i piletinom. Piletinom, da. Može. Da. Baš su mirisne. Vidite, zato mi se vreme imitira. Gestikulaciju sve. Da, da. Evo, Darija će nešto o testu da nam kaže. Prvo. Ruke perem, brašno sejem kao pekat, kapica na glavi. Mesim testo tako vešto kao pekar pravi. Peće žari, u nju stavljam hlapčiće po redu. Kora glatka, bit će slatka kad je deca jedu. To je pekarska iz vrtića. Iz vrtića o koroni. Iz vrtića ćeš o koroni, jeli? Dobro, to ćemo kasnije. Da. Sad smo, dakle, u redu, testu, kasnije. Znači, jednolisnato testo koji možete naći u svakoj prodavnici. Lisnato testo koje se ovako razvije kao pekar pravi, znači razvije se dovoljno da stane tu nekoliko pogačica. Nekoliko ptičica. Pogačica. Pogačica, hoćeš reći. Razvije se lisnato testo. Razvije se. Čašom, samo Darija polako sad. Čašom. Wow. Prilike. 8. Hoću ja da probam. Dobro. Evo, ti ćeš probati sa manjom, važi? Važim. 8 pogačice treba da nam ispadne. Važim. Nemoj samo na sredini tamo. Ostavi mami da može. Sačekaj, pa ćeš ti posle manji krug. Znači, većom čašom. Manji krugić. Jeli, hoćeš da napraviš ovde neki kolut, špagu, nešto već? Kolut, špagu? Ne, nešto. Zvezdu. Zvezdu, to sam mislila u stvari, izvini. Dobro, uradit ću je. E, hvala ti puno. Nadam se. Ajde. Dobro. Vidite nju, ajde još jednom. Opa! Pa vidite. To je bila zvezda, kako se zove? Flip. Zvezda Flip. Da. I zvezda žaba. A to je žaba. Zvezda žaba. Dam. Ajmo, madam, sad samo da peremo rukice. Evo, gde možeš dalje da pomažeš mami? Evo, gde vamo? Sad možda pomažeš mami dalje. Ljiljo, šta sada radiš? Sada izvlačim manji krug iz ovog većeg. Ali samo na te 4. E, znači imamo 4 pogačice, 4 prstena i 4 male pogačice. Dobro, evo ja ću samo da ti... Sad pravimo preliv. Da, preliv! Jedno jaje izmutimo. To je kao lepak da bude. Da. Evo možemo to občetiti. Vreme da probušem usta. Vreme da probušem usta. A ti praviš ovog smajlija? Da. Da vidim. Ili ću da napravim jednog smajlija koji se pravi. Znači ove pune pogačice se premažu. Dobro. Jajetom. Puni krug i onda ćeš preko ovo, dobro. Ništa te, nije samo ti svoje radi. Ne, nesi. Ja ću da ti upalim šporet, jel može, Ljiljo? Može, uključi se obavezno. I smiješa. Da, da. Eto. Kome se sviđa moj smajli? Svima. Premažemo onda i ove manje krugove. U redu, smajli, ja ću napraviti u kružić. Dobro, pravi kako hoćeš. Da stavljam ovde prvo maslac. Prvo maslac. Da se rastopi, dobro. Kad se rastopi, dodati malo brašna. To ćemo posle, samo ću zastaviti. Sad ću napraviti palačinkicu. Napravi palačinkicu. Znači, još nešto da pevaš? Ne. Šta?
Tato, je ta korona obišla kod cijelog svijeta kao sve ura platirov glita. Mislim, mamo, da li da pevam? Hoćeš da, ajde, kaži tu recitaciju. To je recitacija, to nije pesmica. Recitacija? Daj da čujemo, molim te. Ej, imam ja jedno iznenađenje prvo za tebe, dok mama ovo pravi tu. Dođi vam. Dođi da vidiš nešto. Sada ćemo da ti pustimo, gledaj tamo na onaj ekran. Kad si ti bila mala, kad si imala 3,5 godine i kad si bila ovde. Hoćeš da vidiš? Uh-huh. E, sad ćeš da vidiš. Ti se dopada mikrofon? Da. Hoćeš da budeš glumica ili pevačica možda? Pevačica. Pevačica? Hoćeš nešto da nam otvoriš? Šta? Mesim testo. Mesiš testo, ajde. Ruke pele, pasno seje, kapica na glavi. Mesim testo, tako vasto kao pekaš plavi. Peče zari, u nju stavje, hlačiće boli. Kola glatka biće, kakad je deca jedu. Ti se svidjela? Aj, bila bi još jednom presutku. Pa poslat ćemo ti da imaš, pa možda gledaš 100 puta na telefonu. Ajde, ajde, još jednom. Ne sada, ne, to će kod kuće. Još jednom, još jednom. Kako bi rekla na kraju, ne znam se čuli, aplauz za mene. Jesi promenila među vremenom mišljenja? Hoćeš budeš i dalje pevačica ili može glumica ili nešto treće? Pevačica. I dalje pevačica. Okej, znači, dosledna je, nema menjanja ništa. Vidjet ćemo. Ali je htjela, šta hoćeš da budeš kad porasteš? Htjela sam arheolog. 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 A zašto? Volim da otkrivam mamute i da ne idi na sauruse. Šta ćeš ti biti, ne znam. Ovih dana. Ali ćeš biti uspešna i popularna, to sam 100% sigurna. Da jesam i bit ću. I bit ćeš. Ti si čudo rodila. Idem ja sa mamom da pravim. Ajde da praviš sa mamom. Znači, stavili smo brašno. Molim te, malo promešaj. Koliko si brašno stavila? Sad ću samo pojačam ovde. Koliko si stavila otprilike? To je kašipka i po brašno otprilike. Stavimo kašičicu senfa. Znači, stavili smo prvo malo maslaca koje se istopio, kašika brašna, kašika do 2 senfa. Mi napravit ćemo... Kada se to malo isprži, proprži, dodamo mleko. Mleko, koliko tu ima mleka? Tu ima otprilike 2,5 dl. Dobro, mleka. To je u stvari punjenje za ove pogačice. Da. Tako, evo, gospođica meša. Da. Ne, mi pravimo kačamak. Ne, pravimo pogačice. A ti praviš sa mamom inače kačamak, je li? Ne. Ne? Šta praviš sa mamom? Šta imaš običaj? Tortu. I šta još ovih dana? Palačinke. Palačinke. I kokice. Kokice? Kokice. I ja volim kokice. To je naša kuhinja, otprilike. Otprilike ponekad i moja mama, da li mama možeš da mi napraviš jednom sladoled? Da. Da. Jednom ćemo i sladoled. Ma kako da ne? Obično pravimo voću salatu, pa ona secka. Jel, pomaže? Dobro. Polo sata seckanja. Dobro. E, sad unutra šta dodajemo? Unutra dodajemo pečurke najpre. Mhm, seckane. Da, jednu sasvim prilike. Ti mešaš, važi. Jednu šolju pečuraka. Pazi, Lutko, pazi, ja ću malo samo da smanjim. Ja mešam. Može piletina unutra da se stavi? I onda piletina, jer može. Isto sitno seckana. Da, sitno seckana. Čaša piletine. Dobro. Onda se sve to dobro prokuva. Redu, ja ću. E, a ove pogačice stavljamo u rernu da se ispeku. Da se ispeku. Pogačice bi trebalo samo još preklopiti. Aha, dobro. Znači, prsten se stavi, pa onda u rernu. Prsten se stavi na ove, na pun krug. A ove čepove, tako zvane, ostavimo sa strane, ili? Ostavimo sa strane i stavlja se na pečenje. Koliko stepeni da li...
neki 180 stepeni, 15-ak minuta. I sad, naravno, ti si napravila ovdje kao primjer 4, ali možemo od 2 ona lisnata testa da ih napravimo puno. Da, mnogo više. Po pote koliko kome treba. To. Kad je sve gotovo, ispečeno? Da. Onda radam. Tu su. Sad ne znam da li to tvoje gotovo ili da imam, uzmem ovo koje je već pripremljeno. Možda već pripremljeno, možda da Darija na miru završi to. Da. Slobodno završi. Izvoli, gospodine. Tako. Onda se znači taj krug. Ja bih htjela da stavim. Ispuni nadevom, koji je vrlo ukusan. Prelim, koji je vrlo ukusan. Kako bi ti, recimo, zavodiš ovu emisiju, šta bi ti rekla dobar dan, kako bi najavila emisiju, baš me zanima. I predstavila sebe. Šta bi uradila? Ćao. Dalje. Ko zove Fare? Šta kažeš? Ko zove Fare? Fare? Ko zove Fare? Kako? Italijanski govorim. Šta si to rekla na italijanskom? Ko zove Fare, to znači šta hoćeš da radiš. Izvini, Ljiljo, odakle on ovo zna sve? Druga Pjetra. Druga Pjetra, koji dolazi kod svoje bake Rade, koja je inače čuvala Dariju ranije godina. Dobro. I žive kod nas na trećem spratu Rada i kad dođe unuk Pjetro, kao što je sad došao na 2 mjeseca, onda i Darija progovori italijanski. Ovo je genijalno, kako deca upijaju. Da. Čudo, zna već sigurno 10 reči i tako ponešto. Oni divno komuniciraju. Ona priča na srpskom, on priča na italijanskom, sve razume, ali govori italijanski. Genijalno. Ljiljo, trebao bi da je daš u neku stranu talent agenciju. Ona će neki svetski čovjek biti. Ti ne izbori, naravno, kubarica. Ako sad neko naš bi dobio Oskara, nije ti ćeš ga Darija dobiti. Kubari se manje zbori da ti ručak... Ne zagori, naravno. Naravno. Punjene pogačice su tu. Dok si ti nas zabavljala... Preliv je tu. Kubarica manje zbori da ti ručak ne zagori. Dok si ti nas, gospođice, zabavljala... Možemo čak i da ih pokrijemo ovako svoje mama. Nihao. Mislim, ne znam, to sam ja sad lupila. Mislim da je moj preliv. Može i sam, može i bez. Da. Evo tebi ove bliže, ja ću ove dalje. Kako lijepo, idi. I sami smo napravili pogačice, bravo, Ljiljo. Odličan ti je recept. Dok nas je zabavljala Darija. Zanimljiva priča na stolu za vrlo kratko vreme. Tako je, da. Ja bih samo još nešto rekla, da se ovako nešto na stolu obavezno mora začiniti ljubavlju. A, naravno. To obavezno. Darija, molim te jedan pozdrav. Ovako, ovako, ovako. Jedan pozdrav puni ljubavi. Da. I žabu jednu. Imate divne pogačice. A ti imaš najbolju mamu, jel imaš? A? E, voliš mamu? Koliko? Da neba još ako treba. Do neba još ako treba. Uf, imali ću još. Žabo, hoćeš ti da poslužiš ove tete i čike koji te toliko pažljivo slušaju sve vrijeme? Samo lagano da ti ne ispadne. Ja sam konobar. Jesi. Polako samo. Bravo. Kaže se. Hvala, Darija. Izvolite. Hvala. Dame gospodje. Dame gospodje. Thank you.